sam popila kafu, kažem ti, možda i onda si uzela biti... slatko. Da. I rekla sam ti, nemoj da šta da mu jela jede sat vremena. Što mi nisi rekla ti ostavim, brate? Zašto je ružno, što je ružno da jede se hladno. Možda mi jela za sat vremena. Pa što mi nisi rekla? Ja ne bi jela, zašto ne volim kad je hladno. Okay. Ako da sve treba da ti pričam i da ti kažem, okej. Okay. Da, brate. Zato što drugi ljudi ovde isto, ponedjeljak nema šta da jede. Ako ti nećeš daći nekom drugom ko nema. Okej, okej. No, dala sam njoj, dala sam njima, brate, šta? Še? Brate, ponavljam te da ću to je dobro, to je reality, to je reality. Ne, znam, ali... Gledam i u šoku.